E, ljudi, odlučili smo da umjesto relax teme imamo komentar. Jesmo glasali za to, izvini. Ko je to odlučio? Demokratsko glasanje je ovaj... pa, odlučila. Pa nisi ni morala da im kažeš da pa trebalo... morala sam zato što smo u kolegijumu rekli da ćemo imati relaks temu. Misliš i sad... da ljudi pamte to nešto? Ma da, ja poštujem naše gledaoce i slušaoce. Pa poštujem ih ja, baš zato mislim da ne pamte te pa gluposti. Pa ne možemo da obmanjujemo javnost, Viktore. Dobro, moramo da... Hteli smo da pričamo o tome kako su Will Smithu zabranili na 10 godina da ide na Oscare. Onda smo shvatili da koga zaboli. Da, i onda smo rešili da pričamo osim o Smith, komentarima. Osim njega zaboli. Da. I počet ćemo sa prvim komentarom. Znači, ostrašćeno reagujemo na komentare. Ostrašćeno reagujemo na komentare. Da, moramo ostrašćeno ili samo... Tako zove rubrika. A. Moramo, zato što... Moramo. Ostrašćeno reagujemo. Dobro. Skoro jednako odvratno koji je onda. Anja Tatić kaže ovako. Seksualni rad u Srbiji je toliko slojevita tema... Da mi je jasno da ne razumeju svi koliko je tragično radnicom omalovažavati u javnosti. Nivo svesti i među njima je veoma nizak i preretka su udruženja za njihova radnička prava. Velika tragedija Srbije je što je seksualni rad nevidljiv upravo zbog skoro nepostojeće profesionalne jednakosti između žena i muškaraca. Stoga fenomen sponzoruša zataškava i normalizuje inkorporaciju seksualnog rada u svakodnevni život žena i podbija se pod veo stila života umjesto profesionalnog opredjeljenja. Izgubila si grafu. Jeste. Već kod seksualni rad u Srbiji. Jel ti odgovara? Daš već na komentar ili je to ne. Samo komentar? Ovo je komentar koji se odnosi na naš prethodni Patreon. Onaj... Gde smo obradili temu Erinog unuka. I prostitucije. Pa dobro, Erin unuk je makro. I onda, da. Je, i onda se evo, nekako ovaj tema, sama je bila elitna prostitucija. Ne znam da li si slušao. Jasno. Dobro, da. To je bilo najbolje. Ja ću da preskočim jedan deo, pošto je baš dugačak komentar, ali ću se fokusirati na ovaj kraj. Očekivala sam da će bar Nena da kaže nešto od ovoga, ali java je patrijarhat 12.000 godina truje i žene i muškarce. Svakako, pre nego što se budete sprdali sa mojim komentarom, setite se zaboravljene afere Palme, Dačića i ekipe koji decenijama podvode maloletnice i koliko je života uništeno nelečenim degenericima na pozicijama moći. Seksualni rad je samo transparentna manifestacija sedmog kruga pakla u kome žive žene u Srbiji i traže egzistenciju. Ja moram da kažem da sam očekivao više ovakvih komentara, jer nekako odmah sam video da kao čim je neka tako ozbiljna tema, a mi pričamo o njoj na tako neozbiljan način. Da će biti nije okej. Okay. Logično je da nije okej. Okay. Iako smo na kraju, moram da kažem, malo uozbiljili, malo kao popričali ozbiljnije o tome, ali generalno da, zato što je, ne možeš da izbjegneš, kako bih rekao, takvu priču, jer je prosto Erin unuk u pitanju. Smešno je samo pa, po sebi. Da, a tema je ozbiljno. Katastrofa. I onda očekivao sam više, ovo je jedini ozbiljan komentar koji smo dobili. Ali čekaj, mislim, mi smo se, ako se ja dobro sećam, izgovorili da se zalažemo za legalizaciju, da će onda te žene imati bolja prava, plaćeno zdravstveno, bit će, kako bi rekla, nekako zaštićenije. Dakle, mi smo stali u odbranu tih žena. Pa znaš šta, kao, meni se podrazumeva da, kako bih rekao, sve najgore mislim o makroima i sve najgore mislim o ljudima koji maltretiraju žene. To se podrazumeva. Naravno. Da, ne moramo to da kažemo svaki put. Pa ali izgleda da moramo. Jer nekako kao kada ne kažeš to, a pričaš o tome, onda ispada da si nekako, da su samo, kako bih rekao, prostitutke predmet sprdnje. A nisu. Znači da nije bio Erin unuk u priči, jer biste pričali o celoj toj temi? Ne verujem. Ili, ipak je on bio... Ne verujem, da. Ali a pričali bismo osim ako bi bilo jednako nekako smešno kao onda kad je bilo kad su ih uhvatili onom čamcu, mislim, to onda ne možeš da ne pričaš o tome. Jeste, i tu isto sada kao, naravno, postoji... Postoje nijanse što bi rekla i ta ovaj devojka. Postoje i slojevi u samoj temi prostitucije, pa imaš kao prostituciju kao takvu, a imaš i ovu estradnu, elitnu prostituciju. Ja ipak vidim neku razliku. Ja vidim razliku tu razliku, da. Jer ovo kao ovaj komentar kako je krenuo, tu se baš govori o ženama koje su prinuđene da to rade i koje su izložene baš svakakvim stvarima i koje rade na ulici i u ko zna kakvim uslovima. Pitanje je da li je ovaj bivša mis Jugoslavije Dajana prinuđena da to radi.
U kojoj kategoriji pripada to? Pitanje, ovi koji su na silu dovedene. Znači. I pa, tada se ili otvoreno, da li je podvodačica ili je i ona pružavac usluga? Da, nekako mi se čini da ona uopšte nije u istoj poziciji kao ove žene koje smo pomenuli malo pre, tako da ovaj, nekako, što kaže Viktor, postoje tu neke nijanse. Mm, a i nije da smo zaboravili, mislim sad stvarno i malo i ostrašeno drago, ko je zaboravio na Dačića i na Palmu. I pa na... nismo ga odavno pomenuli. Pa mislim nismo, ali kad je, bilo, znači... kad je bilo de tema, pričali smo Boga mi o tome, i te jesmo, kako. Jesmo, ali znaš kako, mi smo kao neki ceo narod, mi zaboravljamo sve kao zlatne ribice i ako se to ne pominje stalno, onda ta tema evo, nekako dođe i prođe. Pominjamo, ja, Palma se izvukao iz cijele one priče, nije ni odgovarao, nije, mislim, makar kod tužioca ili sudije, u smislu sve, da sve okay. Neki dokazi, pa da. Sve je okej, okay. Ne moramo više da pričamo o tom. Moramo, pričat ćemo. Moramo. Ajde da idemo sledeće. Moram samo da kažem ovaj, da ne znam kako je 12.000 godina patrijarhata, eto to mi je bilo isto da ostrašćeno reagujem. Meni to zasmetalo. To je od one Göbekli Tepe, Tepi u Turskoj imaš, ono najstariji hram, oko 10.000 godina star, pa razmišljam možda da se... Od kad su počele, kako bih rekao, od kad je worship. Majmun sišao s drveta i postao čovek, od tada. A, počelo tretira majmunicu. Od kad je Adam načao jabuku. Adam i Steva. Pa lupio toljagom i odvuku u pećinu. Majmunicu. To je početak. prvi put čujem za 12.000 godina patrijarhata, ali zapamtit ću, zato što zvuči nekako impresivno. Dobro, i onda, taman kad smo otišli 12.000 godina unazad, Neandertalac nam je ostavio komentar. Aha, dobro. Dobro. Kaže ovako, ne sviđa mi se ovaj raspored. Nenad je na pogrešnom mjestu, je li savete također, ne valja. Morat ću vas slušati na nekoj drugoj mreži, ne mogu ovo gledati, OCD mi je se pokvario Kojivica Dačić za premijera. Viš kako, Neandertalac iz Bosne. Ali sad ste na dobrim pozicijama. Ili Crne Gore. Danas su svi izvukao sam se. Pa sad smo svi na dobrim pozicijama osim tebe koji osim si Marka. Na Markovoj poziciji. Da, ja sam, ali dobro, ja najviše ličim na Marka. Dobro, i... ti si klizni. Možeš da prođeš kao Marka. Klizni graf. Klizni da. Član. Da. Klizni član. Pa pazi, ja mogu da ga razumem, jer ja stvarno volim neki red da postoji. Pa volim i ja da postoji i neki razbili red. Razbili ste i mene mnogo puta sa strukturom koju niste poštovali, sa temama koje ste izbacili. A zašto onda nikad ne sedneš, na primjer, tu ili ovde? Ja ili sam ovde. Nudio danas. To nema veze sa time, to ima veze s mojim podbratkom. Ja sam nudio danas. I kada sam u ovom prednjem delu, ovo mi mnogo više dođe da izražaja. Ljudi koji slušaju ovo na Spotify uživaju sada. To je ljudi... Šta ovo? Šta li pokazuje? Ovo mi dođe izražaja. Da. Šta? O čemu se radi? Ne, to je ljudi entropija, prosto ovaj, sve teži haos, čas i tamo, čas ovamo, čas namo, nema tu, to je... Tako. Lepo objašnjenje. Tako da rokade ja mogu da budu samo u ovoj liniji. Ja imam isti problem kao ti. Neki put sedim tamo, neki put ovde, u zavisnosti od toga kakva mi je frizura taj dan. Aha, pa dobro, svako. Da. Aha. Ja sedim ponekad ovde gde je Viktor, u zavisnosti da li graf hoće da sedne ovde. Ovaj, zato što, ili Vlada. Ili Vlada, da. Sakrim tu ćošak. Da, tvoj razlog nije toliko uzbudljiv. Pa nije, da. Samo me maltretiraju bez potrebe. Pa dobro, druže, da ti imaš ovakav podbrada ko ja ili probleme s kosom ko Viktor, videla bi te. Da, nije, mnogi ljudi misle da je ovo lako. Da lako. Sedeti ovde i pričati. Ma ne, bre, to je jedan, ja mislim, bukvalno jedan od najtežih poslova. Najteži posao na svijetu. E, kaže Filip Zafirović, hoćemo Kesića za jubilarni 50. podcast, sjajna ste ekipa. Nama je sledeće nedelje 50. podcast. Pa zato sam i... Moramo nekako da se pripremimo, ćemo da imamo tortu. A kao, nećemo Kesića. Dajmo tortu u obliku Kesića. Možemo više gosti, možemo. A može šest ljudi, pa da, to sam teo da predložim. A kako ne međemo s mikrofonima? Pa delimo. Ne, menjamo se. Tortu u obliku Kesića koji izlazi iz frižidera. Da. Dobro. Može. A može, ko to zna da napravi? Mogu dvojica sede ovde između. Ko to vezima s našim 50. podcastom? Nema nikakve, evo sad, bož, bukvalno, nismo se ni setili ili da je torta sledeći 50. Kesića koji drži u ruci frižider iz kojeg izlazi Vučić. Da, nije loš. A Vučić drži malo Kesića. Ne. Razradit ćemo ovo. Očigledno, kao što vidite, ničega neće biti u sledećem jubilarnom. Morat će nečega, molim vas, učinite mi. Pa vidim da će ovo da se završi ja tako što će Elisaveta da bude svečano obučena i kao i da, to. Da, i verovatno će da kupim one što... Kapice. Trubice. Kapice, trubice, možemo i konfete, ali ja bih mnogo volila da imamo nešto u obliku... Nešto jestivo u obliku broja 50. I onda kao... Treba i logo da napravimo što. Možemo da pucamo iz topa na Zvezdarsku šumu odavde. Zašto? Zašto to? Kao mali vatromet. Pa mislim... Dobro, dalje. Pazite ovo. Samo ne pogodimo Dražića ako bude trčao. Nemanja Milić. Pazite ovo, na porodičnom ručku pre par dana sam imao situaciju gde me
pravoslavni sveštenik, to čitam tako jer je stavio kaps lock u to, dobro, dva sata ubeđivao da su one slike i snimci iz Ukrajine iscenirani i snimljeni u Hollywoodu. Kubrick, kao da je to je isti studio gde je snimljeno sletanje na mesec. Da. Da li misli da je rat uopšte u toku? To je pitanje. Ili nema ni rata, nema ničega. A šta onda rade Rusi, mislim? Ne, oni su kao mirno okupirali. Aha, samo ušli. Ma da, samo ušli i ovi se predali bez borbe. A ovaj Zelenski onako propao od raskalašnog života. A što se onda kao to fingira rat? Pitaćemo. A, u stvari znam zašto. To mi je rekao ovaj lik pre neki dan. A, zašto? Dijalektika, sukob. Sukob mora da postoji jer preko sukoba oni vladaju nad nam. A ko su to oni? Pa neki tamo. Ma da, ovi gore. To sam ja gore. Pitao. Da. Mene je taksista vozio sa aerodroma sad kad sam se vratila sa odmora i on je pričao kako on je protiv SNS-a. Vidi da se tu sve lapa i da loše rade. Aha, ali? Ali. Nismo smeli da okrenemo leđa Rusiji jer mislim oni mogu da nas zaštite. Ja kažem pa kako da nas zaštite kad ne mogu ni sami sebe trenutno da zaštite. Mislim izbacuju ih ne znam iz Ujedinjenih nacija, Saveta bezbednosti, šta god. Ne, ipak oni imaju oni moć, nismo smeli to. Tako da ljudi baš onako tripuju. Dobro, ima nade ako pobede ovi nada. Mislim da nas je i Dveri na novim izborima. Vozio nas je isti taksista, ja mislim. I mi kad smo se vratili sada iz Grčke, imali smo taksistu zanimljivog u Grčkoj koji nas je vozio do aerodroma i taksistu kad smo sleteli ovde pa nas je vozio sa aerodroma kući. Znači u istom danu dva zanimljiva taksista. U Grčkoj taksista, čim je čuo da smo Srbi, obradovao se jako, zato što su po njemu Srbi jedini, kako bih rekao, pravi narod od ovih balkanskih. Grci su pravi narod i Srbi su pravi narod. Svi ostali su... I Makedonci. Ne. Izvedenici. Ne. Makedonci naročito nisu pravi narod. Aleksandar Makedonski kako nisu, druže. Baš je pominjao i njega i rekao je why doesn't... Sad imitiram. Gej taksista iz Grčke. Nije gej, ali Grci imaju ono, ne znaju da kažu čđš. I onda tako zvuče malo kao da se maze. Why doesn't... Why didn't Alexander Macedonian speak Macedonian? I onda pita kao zamišljene Makedonce tu u kolima. Ćutimo, a? Ćutimo, da. Tako da on Makedoncima kaže, vi niste pravi narod, vi ste Bugari. Hrvatima kaže, to je zanimljivo, imao je skoro Hrvate. Dobre. Koji mu dođu i on kaže hey, you are Catholic Serbs. Da. Kako uvreda. Imao je Bosance, neki put mu isto dođe Bosanci kao, you are Muslim Serbs. A Crnogorcima? Crnogorce nisam siguran. Mislim da ne razume šta su Serbs. Tačno. You are Serbs. Nije pominjao Crnogorce, pominjao je još Turke. Turci isto nisu pravi narod. You're not Turkis. Turkis, ne ume da kažeš, you're not, i moje Turka isto je vozio i sve nam se pohvalio, kome je sve rekao u lice, ali kažem, onako im kaže u lice, ne na prijateljski, nego kao u fazonu, super je što ste došli kod mene. Da vam kažem, da vam otvorim oči. Da, živite ceo život, živite u zabludi, ali kaže, niko nije srećan kad mu kaže. I ovaj Turčin je bio malo, ali šta da rade ljudi, vozi ih. I ne može ništa, ne može baš da se posvađaš sa taksistom, ne znaš koliko ipak je lud. Ipak zavisiš od njega. Zavisiš od njega, saslušaš ga tu. Svi ga kao saslušaju, ali nikog nije ubedio do kraja. Ni Hrvate, ni Bošnjake, ni Turčina nije ubedio. Ti si imao sreće da budeš deo tog konstitutivnog naroda srpskog. Nismo imali, bukvalno nikakav... Vi ste super prošli u stvari. Ne, bukvalno, mi Srbi smo tu došli bukvalno odmah posle Grka. Tako je nekako ispada. A nismo. Turci su Jermeni, to sam zaboravio da vam kažem. Šta su Turci? Turci su Jermeni. I to je rekao ovom Turčinu. You can't be Turkish. You're maybe Greek, maybe Armenian. To je to. Nema druge opcije. Pa ti bilo šta će da budeš. To su ti opcije. Tako da mi smo super prošli. Onda kad smo sleteli ovde u Beograd, onda je naš taksista bio jedan od ovih za koga ne možeš da provališ za koga glasa. Ne voli Vučića. Dobro. Odmah je rekao ne Vučić. Ali ne možeš da provališ za koga je tačno. Za nekog tipa između, ja bih rekao između Radula i Zavetnika. Tu je negde. Aha. Neka zavera je u pitanju sigurno. Aha. Boško. Ne, nisam siguran. Ovo su Dveri i Nada, pa kao tu balansiraš. Ne, mislim da je ili Radule ili tu je negde. I bio je ovaj, kako se zove, kako bih rekao, vrlo... Hteo je sve da nam objasni. Kako svi su DB, Ponoš je NATO...
Da, i meni je taksista rekao da je ponoš NATO. I isti je verovatno bio. Ja kažem, ali vrlo eksplicitno rekao da nije. Ne. Na kraju mi je... Slušaj ti šta ti je... Na kraju mi je pokazao snimak kako je on snimao. Padala je pre neki dan ona kiša iz Sahare. Pesak onaj. Nije pesak iz Sahare. Šta je padalo? Na magnetisano prašina je padala. Truju nas, chemtrailsi. Jeste, sad to sve mi je objasnio i snimio je kako magnetom sakuplja ovaj pesak sa svojih kola. Mokri pesak, koji ostaje na magnetu. Bože, čudali. Ne znam, pokazao mi je snimak, ja sam odleo do kraja sve. Rekao sam, kao, samo sam teo da saznam, jel truju nas direktno ili naše automobile ili zemlju ili šta hoće. Da. Sve zajedno, postepeno. Oni bacaju pa gde pogodi. Jeste. Ja probao sam malo kao da razgovaram s njim u smislu kao rekao sam da ne verujem zato što generalno sve te zavere da bi radile mora mnogo ljudi da bude uključeno, a kako ćeš toliko ljudi natraš da ćute, ljudi vole da izblebeću sve. I onda, ali nije, rekao je kao, mah, kako može da natraš? Daj bre, mislim, se ne može Anu Brnjabić da ono, ovaj, uključi da ono odradi izbore beogradske. Ne može da zapamti Jarkovo, kako se kaže. Bokvalno kao sad će pravi zaveru neku. Da, tako da nije ni on mene ubedio, ali nisam ni ja njega da to... Rastali smo se prijateljski. Eto. Aha, da, pa ja sam se s ovim, ja nisam mogla da se raspravljam. Nakon toga što mi je rekao da nas Rusija štiti, a da ovaj nije dobar jer je NATO, ja sam se isključila. Tako da, samo sam teo u stvari da zamislim na kraju razgovor između te dve dvojice taksiste, jednog grčkog i jednog, oni bi imali dosta... Da, dobro, ne, pokačili, pa obojica su na istoj nekako strani. Da, kvota da će ovo Grka da prebije neko 1.05 otprilike. Ne, on je, znaš koliko je raspoložen, što svima može da kaže šta su konačno. Aha. Znaš, i da ih malo ih ono... Da, ono se krije... Prosvetitelj. Da ih izvodi iz zablude u kojoj žive. Verovatno se krije to što je nasmejan prema svima. Jeste. I onda ne možeš da ono izbiješ Boga jako čoveka ljubazan. Koji je nasmejan sve vreme. Da. Jako ljubazan, jako da. Nekako pun elana da ti objasni sve to. Šta jeste, jeste, ali... često oni, da. Meni ovo što je objašnjavao pre neki dan tako ima neku čudnu anđus energiju. I ono, baš mi je sve objasnio da. I sad drugačije posmatram svet posle toga. A šta kaže ovaj naš taksista? Ko baca taj pesak? Neka autoperionička mafija. Ne. To bi išlo u korist. Ja dok sam to oprao... Jedno njima, pa vidiš, upravo si. Žao mi što se nisam toga svetio. Naš, kao onim, kako se zove, globusarima, odnosno, što je beš da, za ravnozemljašima. Hoće da nas unište tako što će da nas postepeno finansijski oslabe. Globusa postepeno. Forsiraju... da, jer počeš. Nismo oslabljeni. Da. Idemo dalje. Dobro. Ajmo. Hvala vam. Zbog vas smo počeli da konzumiramo Loko. Dobar marketing, odlični ste, jedva čekamo sredu u 12. Jel čujete vi iz Lokova ovo? Ili svi ostali sponzori, koji mi influence imamo ovde? Neko je počeo da jede Loko zbog ovoga. Znači, ja da sam na mestu još sponzora, ja bi ceo ovaj sto ovako preplavila sad sa raznim. Ko zna koliko je, oni sigurno imaju analitiku, kao da. I mi što imamo analitiku, ko zna koliko je sada, imaju skok u broju ljudi jest, koji jedu da. Na politiku. To je Loko koliko je skok. To je ono što sponzori vole da zovu konverzija. Znači, misliš u sreda u 12 podcast, u 12 i 10 kao skok, Loko. Skok Loko, prodaj Loko. Da. Idemo dalje. Pada. Ajde. Već sam se iznervirala. Što? Obećao. Kaže, Jelice, Vlado, Nenade. Zašto mi se neko obraća sa Jelice? Pa ja stvarno ne znam koliko puta treba da kažem da sam ja Jelisaveta i da... Šmrk. Rasplakala se opet, dobro. Da li znate norveški? Otkud znate da vi... Pade na scenografiju. Raspada se. Otkud sve. Znate da Viktor znate jezik? Možda je on poput kuvara iz Muppet Show, a? Pa ne znam, upravo ste, možda nas Viktor obmanjuje sve vreme. Komentar, da, možda nas loži sve vreme, bukvalno priča neke gluposti kao... Za norveški? Mi kao, nije, stvarno znam norveški. Počinjem da ga zaboravljam do duše, pošto nisam odavno pričao, ali znam. Ti samo izgledaš kao Norvežanin i onda nas ložiš kao fazonu da pričaš norveški, a da, nešto blebećeš. Da, pa to kao kuvar iz... Ne, verujte mi ljudi, znači, norveški pričamo odlično. Škola norveškog funkcioniše i dalje, ostavit ćemo link. Opet ćemo da se izreklamiramo. Pa šta fali? Jeste rekli da hoćete da imate sponzore? Koliko ćeš ti para nama da daš, druže, od ovoga? Koliko ti nama dođeš? Pa možemo se dogovorimo ako hoćete. Aha. 10% od svega što zaradimo, ne, mnogo je to čak. 100 evra. 2%. 2% od svega što zaradimo, a svaki put dole link. Može? 20 evra. Evruka.
ali razgovarat ćemo, kasnije ćemo napraviti. Pričat ćemo o tome, da. Dobro, znači samo molim vas, aha, nema veze neka. Sve, znači, ok, Viktor zna norveški, molim vas, samo nemojte više me zoveti Jelica, to mi baš užasno. Kaži na norveškom. Šmrc. Jelica na norveškom. Stefan Milivojević, na kraju se ispostavilo da Nova S i emisije koje su slične vašoj imaju uticaj samo na krug dvojke. Bilo dobro da ojačate marketing po drugim gradovima u Srbiji. Pa idemo na tribine. Evo, da. Mi radimo na tome. Tačno, dakle, mi putujemo. Evo sledeće. Mi smo na putu stalno, da. Da, mi smo konstantno u kampanji. A čekaj, reci mi šta... Kraja meseca smo u Šapcu, evo da iskoristimo priliku da kažemo. Da, opet. Koje beše 30. 30. april u kafiću Floyd. Tako što, je. Što samo... Opet jel, kao, kafić. Pa. Samo krug dvojke ima internet, šta? Pa je loše to da budemo popularni u krugu dvojke, ali to nešto loše? Pa deluje, ljudi mrze krug dvojke. Ne znam o čemu se tu radi. Ja nisam u krugu, ja sam ispod tačno, tako da mrzite samo Viktora i Nenada, grafa u Mirjevu, to nema tehnički dalje. Tehnički ni ja nisam baš. Tehnički, druže, jesi. Nije. E, bukvalno tehnički sam ispod čina. Ispod čina. Dobro, jeste, upravo si. I ja sam ispod. E, da. Teja je iznad. Samo ja. Samo ti. Samo je ovaj u krugu dvojke. Ne, pa i vidi se. Ne, prozivaš za dakle si došla, devojko, Jelice. Jel moraš tako nisko da udaraš? Pa ti si prvo počela, da ja sam sa Vračara. Da te pitam, druže. Dođem tamo, završio da sve pitam, škole. Druže. Znači, M me prozivaš za poreklo, M me zove Jelice. Što nisi i dalje na Vračaru, kad si tako pametan? Zbog parkinga si se preselio. Da, da, ovaj. Provocira ovaj iz kruga 46. Da. Idemo dalje. Maksim 92. Morao sam da uzmem pretplatu samo da bi rekao i insistirao da više pozivate i dovučete Vladu. Vlado, poslušaj apel i molbe tvojih vernih fanova. I mi stvarno se slažemo. Čovjek je platio da bi Vlada došao i Vlade nema. I opet Vlade nema. Pritom mogo je da ostaje komentari bez da plati. Mogo je, ali hteo je da stavi novac u usta. Da. Put your money where your mouth is. Moramo da se dogovorimo da ne govoriš više te stvari. Hteo da ga obaveže. Pa ili ne, čovjek je platio i sad Vlada mora da dođe, okej. Okay. I doći sledeće nedelje, to je 100%. Dobro. Ja sam primetio kod mene na biračkom mestu jedan broj penzionera je zaokružio jedan na sva tri listića, ha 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 ha. A, zato Miša Vacić ima 32.000. Zato što, da, ali da. Pazi, prilično je logično, a? Zato što gomila ljudi vjerovatno dođe i po nahođenju... Po inerciji... Pa uvek je broj jedan Vučić bio, dok nisu sad uveli ovu tombolu. Da, yes. Ali i dalje, kada ko prvi preda na republičkim i ovim... Da. A za predsjednika je... Za predsjednika je tombola. Tombola, tonabola. Prebilo i to, ja mislim, da ti kao predsjednik zauzmeš broj jedan. A znači tako je ponuš dobio 17%. A ljudi ne znaju da to... Pa, da. Da, tako da ovaj, sigurno je gomila ljudi dobila, odnosno zaokružila keca. Po nahođenju, da. Svuda. Ko zna koliko je glasova tako samo kao... Otišlo Vaciću, a? Pa ne samo Vaciću, nego kao, možda su ubacili neku listu u parlament. Na ovu, gradski. Slučajno. Pa slučajno. Da kao pogreši, onda Mađari kad su ubili u Vranju. Da, to mi je omiljena priča. Sljedeći. Zaključak podcasta ove nedelje mi je da se nikako ne bih kačila s ili savjetom, opasno je, bog te, volim vas sve. Olivera moja, pa ja nisam. Jesi, zajebana si. Ja, moram da priznam, prošle nedelje sam malo bila nervozna jer mi je to bilo snimanje pred put. Pa znate kako ste onako malo nervozni pred polazak? Ja nisam primetio razliku, moram ti kažem, između tog... Baš sam danas opuštena. Mm-hmm. Sem što sam zapuštena, sam maksimalno opuštena. Zapuštena, to je spojilo. Maksimalno sam opuštena. Apsolutno nisam zapuštena. Kosa mi je čista, slijedila sam se. Ne. Što moraju da me... Sve, u svakom podcastu si zajebana. Ja se ne bi složila s to, ali agree to disagree. Dobro, mislim... Ne smijem da se kačim s tobom, tako da agree to disagree. Mi sa strane možemo malo drugačije da vidimo, znaš. Da se žalite, ono, ispovesti. Vi ne znate kako je s njom, radili smo. Pa kao rada se... Ne, da ovako vadi Maramiću, kaže, ja sam sedao preko puta nje. mislim da ima dosta ljudi koji vole što si stalno ljuta. Ima takvih ljudi. Ima, tako da, moguće. Da. Ja sam te pohvalio u podcastu tamo, ne ovom našem, nego gde sam gostovao. Stvarno? Rekao sam da su žene spasle news i jedna od njih si... A na koga si mislio?
Misliš kad si rekao da su žene spasle njuz, kao kad su guske spasle Rim. Ta, ne, šalim, izmislio sam to. Ne, pa, samo je, razumeš, odlična fora, shvatio se. Težina, da, da kažem, toj akciji je bitna. Ne, da, da, da. Jer me gleda i dalje. Ne smiješ da me pogleda. Gleda, gleda. Šta si mi pitao? Možda prestaneš sad. Da, ja znači nije zajebano, nije zajebano. Ne, ne, pohvalio sam da si nas izmislio. Ok, bre, ono. Možeš da prođeš. Dobro. Ako mene pitate, objavite svaki snimak koji je za nas, onda nema smisla ni da postoji pretplata, zar ne? Neko oni koji nemaju pretplatu pomisle šta propuštaju, treba da im zagolicate maštu na fazon, a da znate samo šta smo spremili za naše patronđe i YouTubeđe, možete ispomenuti temu, možda još to još više pomoći. Pa to sve radimo. Ja ništa nisam razumeo. Olivera, to sve radimo. Ja nisam strašna, sad ću baš biti nežna da ti objasnim. Mislim... Olivera misli, izvini, samo grafi da objasnim. Olivera misli da, Olivera misli da mi objavljujemo svaki ne, Patreon ne. Public. Ne. Znači, mi objavimo neki koji je baš ekstra. Tipa svaki treći, četvrti. Da. Baš da bismo ispromovisali taj kao da, zatvoreni da krug Patreonđe i YouTube. Da vide ljudi šta ponekad poštaju i da se prosto i oni pretplate da imaju taj sadržaj. Jeste, da. Jeste. Ja sam shvatio da gomila ljudi vjerovatno ne zna šta je Patreon. To sam shvatio sad skoro u 50. podcastu. To je možda malo kasno. Ali zar ne? Gomila ljudi, mi kažemo pretplatite se na Patreon i gomila ljudi ovako šta? Ne. Gdje da se pretplatim? Dobro, ako ne kapiraju, nek se pretplate na YouTube, to sigurno znaju šta je. To je sajt. Moramo kažemo, Patreon je sajt. Nije okay. Aplikacija nikakva. Platforma. Sajt. Sajt, okej, okay, prosto. Web prezentacija. Znači, patreon.com, odete tamo, na engleskom je sve, malo je, kako bih rekao, to prepreka za ljudi koji ne znaju engleski, ali vrlo je lako doći do toga da platiš, lako da. Lako provališ. To je najbitnije. Na samo nemojte da platite nekom drugom nego nama. Da, da, da. To je jako bitno. Kliknite na ovaj link ne, ispod. Da, pa to je Agilast da. Umjesto nas. Ne, ne, nemojte Agilast, on koliko ima para. On kida, da. Nemojte. To ne znam šta će s parama lik. Možda Agilast nas da podrži na Patreon. E, da, mi podržavamo Agilaste na Patreon. A Agilast podržava nas? Nisam siguran. Zato je on tako bogat. Spemujte Galeba tamo da podrži njuz na Patreonu. ostavite komentare na Agela sa ovom podcastu, podrži njuz na Patreonu. E, idemo dalje. Ružica, 1974. Kako je moguće da toliko dugo radite zajedno i tek sad kapirate da je Nenad totalni zen? Koliko je puta mirno slušao Viktora kako lupeta i tek kad se zaplete, Nenad priskoči u pomoć tipa, pa da, ono što se zapravo desilo, da ne sam te pogrešno podržavam potpuno tu vašu ne, dinamiku, ne, ali me samo čudi da vam je tek sad sinulo da je Nenad oličenje smirenosti i razuma. Ja znam od uvek za to. Čekaj malo. Ja znam od uvek. Čekaj, kako misli kad Viktor lupeta? Na šta tačno misli? Da, ne znam na šta misli. Jer ja sam tačno. Mnogo puta pričao neke stvari koje su skroz tačne. Ponekad. I razumne. Da, često se desi. Da, a potpuno si bio smiren. Isto sam bio smiren. To isto, da, da. Mislim, ne znam, to što ja delujem smirenije od Viktora me zabrinjava iskreno. Nenad ume da poludi i Nenad kad poludi promeni mu se boja lica u 2 sekunde i tad znaš da si najebao. Znači ja kad Nenad ovako povisi to, ovako pogledam glavu i kad pocrveni malo, ja sam u fuzonu mnogo se naljutio. Ne, on je mnogo je racionalan. Mnogo je racionalan i onda to je problem. Da. To ne valje prosto. Jeste prizeman i ja nikad neću da borim, sad ćeš se... Prizeman. Smiren. Down earth, ne znači prizeman. Kroman. Sećaš se kad je došao jednom i kad je rekao morao sam da proverim šta vas dvoje pišete da ne poludite, jer smo smišljali da neki projekat nešto i kao Nenad nas je pustio da si igramo par dana onda je seo jedan dan i bio u fazonu aj mi pokažite šta ste napisali i da, neke stvari je izbacio ali vratit ćemo ih nekad. Dobro. Dobro, bit će okay. Još projekata. Do godine. Kad ne dođe na odmor. E. Aha, dobro. Dok njega dobro, nema. Lepo ste to smislili, vidim da ste razmišljali. Ne, ovdje. Ne, on je vrlo je racionalan sve muzika koju sluša. Tu je skroz iracionalan. I ako je tema vakcina, to će da vas raskomada. A dobro, nije, mislim, što se muzike tiče, nisam ja iracionalan. Ja, na primjer, ako je Metallica snimila sranje album, ja sam totalno u fazonu, ok, ovo je sranje album, ne. Mislim, neću joj kažem sad u Metallica ne može da snimi loš album. E, Lena Kitić? Reci, druže. Pa ne znam sad šta da kažem. Čutimo. Senitah. Malo imam problem zato što izbacuje tako samo pesmu po pesmu, znaš, uopšte nemam nešto gomilu pesama pa da mogu da kažem, ovo je baš bez veze, ovo je kao izbaci.
pesmu i pesma kao bude okej. Okay. I sledeće isto okej, okay, ali izbaci pesmu na svaka tri meseca. To ti je ćerkata na Mile Kitić. Da. Tako da ne znam, fali mi još pesama da bih mogao da kažem. Da imaš širu sliku. Ne valja, da. Ona je mimka, dik, trepiću. A i kako vidimo da se Nenad naljutio još kada se učuti i kada ovo radi za kompjuterom? Uvijek ga pitam, ne nadam se, svađaš na Facebook. Ne svađam se ja. Samo da odgovorim nešto. Samo nešto tu ja. Samo jebem kevu nekom. Uđeš na Facebook komentare, a njegova lika disertacija da mu objasni, slušaj mi munčino. Epa, tako je bilo sad, pre neki dan ovo, sam uživo. Joj. Jeste, samo je bilo obrnuto. Tebe je lik objasnio ti je sve. Jeste, da. Nisi. Nažalost, pa nisam mogao prosto, znaš, kad baš je držao banku, nisam ja mogu tu previše da uletim. Ti si probao da odeš? Probao sam da odem, da, i više puta sam mu rekao da priča potpune gluposti, ali on je samo nastavljao, tako da. U jednom trenutku stiže mi poruka. Help. Vadite me odavde. Sa onim smajlijem koji plače. Ali ne plače od sreće. Nego plače. Od tuge. Dobro, idemo dalje. Interesantno da njuzovci nikad ne pominjaše suvereniste pre izbora kao ni slični mediji N1 i Nova, a sad ih pominju. Što ne komentarišete Geek? Slučajnost. Ne bih rekao. Čekaj, da smo ih pomenuli, jel bi prebacili cenzus, jel to point? Ne znam, ali meni su toliko nebitni. Ma nebitni su suverenisti. Ljudi, morate da shvatite da nema vas mnogo. Znači, pa to vam ja kažem, koga isto nema mnogo. A da, a i to je naše suvereno pravo da ne pominjemo suvereniste. Opa! Ba. Ali si rekao ovo svaki ti čas. Nekad si na tome završi. Ne, dosta je bilo, kako bih rekao. Ne možeš više, šta više da... Pa ne znam što da kažemo, nisu ni oni nešto bili aktivni mnogo. Ma jesu, ali... Pa nije, ali mi smo stvarno pričali o njima dok su bili ono, dosta je bilo, i dok su imali one neke akcije, svirke, na gitari, pa razne... Proterivanje migranata, ne znam, antivakserstvo, tarot, astrologija... Sad kao da nisu imali kampanju, bukvalno. Ja ne znam šta je njima bila kampanja uopšte, tako da... Pa možda ni oni ne znaju šta im je bila kampanja. Pa ne znaju, oni se zakače za neku aktuelnost, što nismo većina ljudi hejtuje, ništa, znaš, i drža se toga. Šta možda ih prozivaš za tarot i za retrogradni astrologiju? Merkur. I Hanu Adrović. Možda je, izvini, retrogradni Merkur kriv što su izgubili. Taj dan, možda nije bio i zvezde, odnosno raspored zvezda, 3. Ne, aprila. Ne, izrastovo si Radula samo tako. A na fin način. Na fin način. But in a good way. Što ne komentarišemo Geek? Geek? Molim. Piše što ne komentarišete Geek? Gradsku izbornu komisiju. Ne postoje. Pa kako ne komentarišemo? Sve vreme pričamo kako će da... Ne znam šta više treba da kažem. Ma ko je to bre uopšte? Kako zove? Evo sad ću ti kažem. Radule. Rik. Izvini, izašla sam iz... Jel si Radule? Lola. Dobro, pa, Lolo. Da, mislim. Ne, to je Radule. Ne, ali dobro je poznato da ne smemo da diramo, da komentarišemo NATO i Geek. To su ono teme. Možemo pričamo o Kosovo, ali ne i o suverenistima. Da, Evropska unija nikako, suverenisti nikako. Da. Što nekad ne prozivate Soroš? Pa dobro. Ajde prozivamo Soroš, da mu jebimo kevu. Ajde. Dođi vamo, bre, a? Soroš. Šta hoće, bre, on? Matori. Ali koji? Sin nešto. Ili ovo što se viđa sa Vučićem, sin ili matori? Koji... Matori. Je živ matori? Ma, ovaj sin je nebitan, da. Oni ne umiru. Imamo to deda. Oni ne umiru. Ne umiru, znaš zašto? Zato što imaju neki hormon, ubrizgavaju. A, menjaju krv je, sa onom... I menjaju krv isto. Oni Mick Jagger. Sa reptilijancima. Ne, ima neko... Moraš krv. Da zove se adrenohrom. Čitao sam na internetu. Da. Ako si pročitao na internetu, jest, onda... To jesi ti čitao? Ja sam baš upućen u to dosta. Adrenohrom odavde se izvlači... To se vadi iz dece. Ali iz deteta odavde, iz vrata vadiš, ali moraš pre toga da bi... Dete mora da bude na adrenalinu, znači moraš da ga uplašiš nekako. Da mu kažeš nešto i onda mu izvadiš to špricom, dete ostane okej posle toga, koliko sam shvatio. Pa ja kapiram da bilo kom detetu staviš iglu ovde u vrat da će nam adrenalin, ne provali, kad uplašiš baba rogo, ne provali, uplašiš ga i ona je fokusirana na tu baba rogu, a ništa ne osjeti, je tako? Da. Ne, ma ne znaju, deca ne znaju šta je igla, to je problem.
To nije istina, Viktore, da deca se plaše, neka igla i plaču. Ma samo moraš na mufte to da im izvučeš, da ne vidim. Da, kao ide aviončić, kao ono umjesto da, krene aviončić, privučeš mu pažnju, da, da samo vadiš iz... Uglavnom, to što si izvuko iz deteta, uzbrizgaš u sebe, ne moraš u vrat, možeš bilo gde. U oko. Ne, da. I zato Soroš sada živi... Koliko? 100 i koliko on godina? On sad ima 20. već 330, verovatno. Sve ukupno 300 godina. Eto, kako smo isprozivali Soroša. Ali znaš šta je sad tu još problem? Problem je što ovaj, on je sad malo u problemu zato što je Trump pre, ono, pre nego što je otišao sa vlasti iz nekih katakombi ispod Njujorka i Vašingtona spasio 50.000 dece koje su bila tu zarobljena da im vade taj adenohrom. Tu su deci vadili. A, da. Kao iz robnih rezervi, ovi što kralo. To su neko ukralo deca iz robnih rezervi. To su bile robne rezerve deca. Ali čekaj, Nenade, to nisu 50.000 njegove dece. Ne, to su oteta deca. Oteta deca. I oni su tu vadili toj deci te, ovaj, taj eliksir mladosti, kako ga već zovu. Adrenohrom. Eto, i oni su to ili toj deci, ali onda ih je Trump zajebo pred kraj za vladavine svoje. Aha. On je oslobodio tu decu, ono, ogromna akcija bila za koju niko nije, ovaj, niko nije izvestio o tome, ali nije izvestio zato što, jel te, svi su u zaveri. I ovaj, on je spasio tu decu i sad ovi nemaju zalihe deca. Što se Trump ne bi pohvalio? Znaš, ozirom, spasao sam decu, zar to nisu poeni neki... Pa ni meni to nije jasno, oni mogu možda i da osvoje izbore na tome. Da, to je užasno. Možda je skroman nekako, pa nije teo da priča o tome, kao 50.000 deca. Ajde da je 40.000 deca. To znači da će Soroš sada više nema taj eliksir. Pa verovatno da, mora negde drugde da nabavi. Da šprica. Dobro, pa ne ide njemu dobro. Vidiš kako i u Mađarskoj su ga porazili ove snage dobra i u Srbiji su ga isto porazili snage dobra i... Mislim da on uopšte nije toliko, kako bih rekao, moćan. Uticajan. Ma ne. Sve je slabiji i slabiji. Pa stari. Šta će? Znači, bit će manje para za nas, Soroševce. Pa da. Pa je. A dobro, naći ćemo nekog drugog. Šta da radim? Da, uvijek ima tih. Da. Sad mi žao malo njega. Dobro. Nema više komentara. Nema više komentara, to je bilo to. Možemo da vas pozovemo da ostavljate sledeće, to jest ove nedelje i sledeće. Kako smo tužno završili sa u tužnom tonu završava moj podcast, ali eto tako je to. Jako su spasena ta deca, ali mi nekako tužni smo zbog Soroša. Jel sve vreme izgovaramo pogrešno? A da, treba Soros ili Soroš. A jel izvini, znam da to tebi znači najviše. Dobro, ali uspio si na kraju da nas ispraviš. Ne, dozvoljavam Soroš, pošto se ustalio. Pa dobro i... Jel kažeš ponos ili ponoš? Da, odličan kraj. Snimi nju. Zdravlje.